Cool und so, und er wird die Botzer, er wird die Jaie. Ja, Sraggiancafu. schon. Er wird die Onde, er wird Ah, die po lato non Jaie, si aber. frena, sta un po' cara. Sì. Šta si našao? Ah, Vidiš ga? shit. Gamino. Šinigami, po mene. Video. Vidi me. Kako će mi dotrpa? Neka si... Mi ne možemo da pobedimo da ovo. Ja mogu. Možete proći. Pomerio sam ga. Tu, ja mislim da nema izgled. Odakle. Da, morate ovo bude. Ja sam pomerio kriterijum, možete proći stepenicama. A gde idem desno, brate? Pa proći pored ovog blokeda i piči pro. Piči, piči pro, piči pro, piči pro, piči pro. Ne možeš ga ubiti. Hteo sam da ga udarim. A. I još jedno ću. Če da ga malo gledam, ne? Čekaj... Piči još nazad. E, idi levo. Idi levo. Prođi. Ajde. Nemam refleks, ja. Meni se spava. Ajde, ajde. Pić gore, pić gore, pić gore, pić gore, gledaj. Ajde. Ajde. Gledam ga odavde. Fly! Fly, fool! Pić up. Lep se peleni. Javite kad se prošli. Prošli smo! Jo, još jedno govno. Ej, Rudbar, uzmi nešto, uzmi bilo šta, nemoj mene. Ne, ajde, proći, proći. Ajde, cif. Da... Ne, uopšte nisam! Ja ću zatvorit. Ajde! Da! Fuck that. Mogu da letim do gore. Aha! Kuće, odletim. How the fuck am I alive? Deep. Jebik. Biće tačno. Cifer, ti si najsrećniji čovjek koji postoji. Imamo 200 para viška. Dobro. Ovo je samo za tebe kupio. Nemoj. Okej, toki. Nije. Znam šta. Teleport. Nije. Jeve, sa mačkama. Zvuk paranja truba. Bani od evo! Šukar ne pola vremena. Ne seri. Sigurnije. Ajde, svi su flaske, jesi? Jesi, jesi. Iza nas, iza nas, iza nas, iza nas. Breken. Au, kjeri. Ušao.
A? Evo na malo brigo nešto. Prekini se leć, ajmo na to fuck that. Pazi, tu je ona mala buba. Evo, evo, prekini za tebe, za tebe. Au, tri, fucking me se prekini. Crawling in my skin. Njeno moj ga kao zao. Come on to play, ej. Si iskurio. Evo ga ovde. Jel target jest? Evo ga. Prkač. Šta treba da naćiš? Alo. Fuck, fuck, fuck. Šta treba? Fuck, fuck, fuck. Out, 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 out. Jebo maj. Fuck me. Ček, je to crawler? Nije, bre. Ja mislim da jeste. Ne, ovo je tamper. Tamper, bre. To je tamper, da, treba da ga nekako sjebemo. Idem na side. Četiri. Evo, uzu sam ja. Ba. Ko je to skenirao tiči? Oh, fuck, ovo je dalje. Ispod nas. Fuck, fuck, ja smrtim. Ne, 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 ne. Druže, šta je ovo? Jebo majku, brz. Smoke on the water. Smoke on the water. Da je bilo dobro napraviti jedan koncert, znaš da metalci vole šumi da sviraju. Sada radimo. Sada vi možete se ubiti. Ali ne znam kako se dropa, to moram sixa sačekati, neću da ga... Cr, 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 možda ćemo ubiti. Ne mogu da trči. To bi je. Dobro, imamo 580. Ti se poginulo za. Pa kako krenulo? A nis daleko ne doguro. Kill bunker spider. Da, da. Evo, sad. Dobro, to je lagano, barem samo da nas mandara ne zajebe sve ko prošli put. Sada. Da. Ja sam jedini te zatvara, koji ubije. Zatvarao nam vrata pred nosom, bukvalno ja trčim za njim. I on zatvara vrat. Ali pa ubio vrat, to je bilo pitno. Yes. Kao i svi mi. Gde sam bio da će. Mislim da vam matar. Pauk je ovde, pauk je ovde, pauk je ovde. Mandara. Gde možemo da ga kajtamo, to je pitanje. Pa tamo, one prostorije velikoj krug oko onoga, gde smo bili malo pre sa ludu. Viš mi lak, idite onu sobu. Idite onu sobu, sad će njega dobiti. Našu koju sobu, tu gde smo sad skupljali rut. Kada te udario? Udario sam u mrežu. Ovde može da se vrti u krug i da se vrme. Pojedbacujte sve što je teško. Da, da. Ajde prvo kod vas dvojice. Pa, nije bitno koga sad može u krug, da. Tako može da te sjebe. Da, može, može. Ne vredi to više. Zastani malo, Siniš. Siniš. Da to ono uvijek. Udarim sam jedan. Dobro. Ovo put. Treći put. A, stavim. To je to, si bravo. Ali to nije bio target. Ajde pa kupit će. Ništa, onda uzimam ja ovaj... Mandara, koliko imaš mesta? Ovo je puls. Ti i six. Imam mesto za jedan, ajde. Ajde, ajde. Ne znam koliko je teža, pa ovo je... Ne bre, zepa. Great, well done. Paziš. Six sati. Drži. What the fuck are you doing? Dancing.
te. What the fuck? Da mi te. Kako ja čujem muziku? O da. Dobro pitanje. Mi te skon to da ne imamo flashlight i... Hmm. Ajde su. Ko je vrat? Wow. A few moments later. Gdje su mandarine stvari? Dole, no? Pa, rupi. Kepi sad kad ispane da je preko, kad ispane da je preko ono tu, tako da je fire exit. Mislim da jest. Vidao. Well, see you later. To je breken. Ovdje moramo brzo stvari nositi jer dolazi kiwi i crush će, ajte me kod vas. What the fuck? Rep? To crko neko sad? What? Šta je to bilo sad? Ne znam. Nešto pravilo dole, brate, propalo. Nikola je poginuo bez toga. Nikola? Jo, trap je iznad, trap je iznad, trap je iznad, trap je iznad. Iznad čega? A je iznad? Spike, spike je iznad. Ej, jevi. Šta smiješ? Ej, eto ti Titan event. Šta smiješ? Ajmo brzo dim. Pa vidjet ćeš uskoro. Oh, fuck. Trap se negdje čuje. Evo ga vam. Beži. Može trap njega da ubije? Ne, ne, trap sam. Njega ne može ubiti ništa. Beži napolje. I šta kad izađemo? Ajmo na side da provjerim. Ako ga čujemo bežani. A gdje je side? On pored. Slika Six ovdje, kako bacaš item? Ne, već, to si ti ovdje bo. Gr. Ulazim. Ne, to nego... Evo. Govori bez veze. Ako čuješ da nešto trči bežan. Čujem ga, brat. Fuck me. Koja je panika. I šta sad? Nismo mi spremni za ovaj. Ovo će biti istrebeno. Loading. Gde? Ali ti tamo flash na to tamo. Gromovi? Da, stvarni. Nemoj da nosiš lopat. Fuck, da. Sve jedno nam ne treba, ne znači puno. Mm. Sve jedno ništivo, brate. Trebali se. Jel to mrtvo? Da. Uvate. Izlazim za 5, 4... To je bolelo. Oooo. Koji bad luck. Gdje si zakač? Nisam zakačio. To sam vratio tamo. Nisam zakačio. To sam vratio u Firex. Pa ide prvo da uzmiš nešto. Promošio sam skok. Te sam skočio na lastu i pad. A ne znam što idete u krug. Konstantno stepenica možda se baci itemi. Idemo je sad napalje, on je najeba sad. To je to za večera sa njima. Hello mask man. Jest. Au. Six. Da snimaš ovo. Aha. Six. A možda izađe. Six. Bacaj to, bacaj to. Bacaj, bacaj. A izaš.
Baci ga dole, bre, nemoj ti stati. Uvijek kretnja na plin. Bacaj, bacaj. Nadam će vidjeti tvoj item. Vidit će. Vidit će ga ti tu. Nije vidio.